Sve se vredi i osim mokri. Sve su mokri, vidi. Samo ulazi. Ali ima neki da se nije upasio uopšte. Kako ne grči vodi. Ovo što lete. Male ludaci. Stavi bre kako se snima ovamo, kako se kupi. Kako ispodiš vodu čas. Pa sve na njih se izmokri. A mokri se, da se neće prehladiti. Ima i plavutanje što. A ovaj crnac najviše se kupi. A ovi žuti se uopšte ne kupaju. Ne. To su vesele ptice, znači zdrave. Čiji se kupe, one to znači da su zdrave ptice sve. Prosipa! Op. Prosipa! Prosipa se! I ja sad sve imao.